Džeste narode, znači i dalje nismo smislili neki genijalni uvod, ali realno ne treba nam. Znači ovako, tu smo u kalu s pispahom i danas igramo Minecraft Sky, zamalo, van blok, na nebu. Znači, kopamo ovaj blok ispod i dobijemo blok drugi. Uglavnom, skontat ćete, ja. Znači, Okej. i danas koji prošli put ide specijalni pozdrav. Specijalni Pozdrav pozdrav za ide profesora Edina. da za profesora Edina i za razrednicu. Znači, znamo da gledate razrednice sa alt accountova. A što je ovo? Ne razvijte. So you're gonna finish all this Malo another sam se day. zajezo. Malo više. Mogu li ja ovo dobiti nazad? Može. Evo, ako čujete neko kašljanje, samo ignorište to. Ova koja ne umri, samo ignorište, ne čujete ništa. Sad ćemo mi to proširiti malo. Bum. Bum, bum. Napravi slabo. Čuti, pičku materinu. Opa. To na Ramazan tu, malo, malo, malo. Jaj, pispa priča nešto. Ma, Pispa. pričam ja sa im. Ma stas mi krmet, biš tamo haram, biš tamo. Ne možeš mi Ramazan krme dati. Evo ovako. Upade ja, narode. Jebaj ga. Čekaj. Kraj serijala. Kraj serijala. Idemo, doviđenja. Samo malo. Pauza u klipu. Malo sad. Evo nas ljudi, nakon male Zovem pauze, u pauzi sad. mamu. A? Veliki pozdrav za Gdje Didi. Čekajte ljudi, pauza u klipu. Još jedna mala pauza u klipu. Nastavljamo bez Benjamina, koga jebe, realno doće on za koji minut. Samo malo. I tako ljudi, tako pošto nema malo Benjamina, malo će biti nas, malo, a sad ćemo mi slučajno opet napravit pauzu u klipu i uzet netherite. Pošto to je sve fair. Fair sve. Onda ovo, znači chest tu, onda u chest stavim ovo ako padnemo jer smo mutavi, onda ovo tu napravimo, onda napravimo crafting table, onda napravimo ovo. Što je ovo? Jesam ja glu, bog te mazu. Ne vezaj. Ne vezaj. Kontam što pravim, bez. Bam, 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 bam. Znači, taj rad. Opa. Pravite se da niste vidjeli. Idemo mi dalje. Malo ćemo kopat drvet, malo ovo, ono. No shit, šta mi ovo da? Vater sam dobio. Još jedan vater i možemo napraviti infinite vater. Šta je ovo, stalno mi gravel daju, ljudi. Killing. Ja znam. Benov, ja, gift. Neko ludnica i po način. Bedrock. Sačajanje iskupa.
Ovako, znači ovo tu sve ostavim, pošto nam ništa ovo neće za sad trebati. Onda pretvorimo ovo u ovo i zatim to pretvorimo sve u ove banane. I sad možemo poloke, znači pravi kuću. Idemo, znači bum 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 bum. Ubija kuća, kuća, kuća. Ebi, op, ajde. Znači opet kuća. Dobro, dobro. Kuća. Ovaj, ja, uglavnom ja. I ja sutra odgovaram, ma kakav ba bosanski ba. Ma neće Azra u životu postići ovo što ja sad postišem. Ma jaba. Sponzorstvo sa profesorom, ajde. E, živa istina. Ovaj, danas u klipu neće biti gusta mi magla, pomozi familiju, bit će sutra. Ovaj, ne znam šta, crkva, da Bog, da. Ne znam. Higrijač crkva, neka ludnica. Evo ako, pošto ovo tu nam malo mrsko čekat. Ma hajde star. Znači, po... Ne znam da li kata... Ma neću katat video, crkite, eto, ne. Mislim, nije to... A inače, ovo malo... Ako kažete da nije zanimljivo, ovaj, nije ni meni. Al... Mora shit content malo. Podcast. E, snimat ćemo mi podcast sa direktorom škole. Pitat ćemo mi njega... Pitat ćemo ga, jel se subo na Audi Gangs i zašto se igra sa životom. Evo ovako, gdje se ovaj blok ovaj. Či idemo dalje. Nadam se da se niko neće spaviti za nas, to bi bilo baš loše. Evo sad, samo da mi opet krme ne daj to obara. Da mi sam postavim drot. Killing. Ubija. Samo. Killing. Eto ga, ete. Ovaj, pošto... Sam malo pauza u klipu. Čuti konjino. Evo ako, znači, nakon pauze u klipu, ovaj, idemo dalje. Inače, čekao sam vam 10 minuta, ono što sam ja otvorio, ovaj, konzol, to samo, ovaj, da vidim koliko je sati. Ja. Ovako, ovo tu ćemo... Nisam. Kako je tu ovo pofobano ljudo? Što rekao no lifer. Ovaj sad, znači idemo... Nano vodbeni limun. Uuu, već 10 minuta snimamo, mašala. Opet mi krme da, ali niješ bogani. Niješ bogani, biži tamo šetane, biži. Ma i dobili smo ovu bundev, ali to ništa ne jedu. Postoji. Ajmo mi sad. A ovo ću vam malo skratiti, da ja ovo malo oblikujem. Jel se više načuje kad pijem vodu? To je to. To, znači, nismo ništa izgubili, to je ekstra. Mislim, jesmo malo nešto. Šiša. Zamalo imamo. Šiša ga šišarka. Ako tu, inače imamo mi ovo tu sve, samo što mi to ne koristimo. Znači, sve su na slopatom, kupa, ko vam kaže, na slopatom. E, neka hala, životno, hvala.
I šta je rekao on info, ću nas sponzorisati da ga ne bi... Moram prvo završiti neke poslove. I onda sad radim. Pare i sponzor. E, pare dobija, znači... E, neki su halal životinje. E, da ga pitam, can I get $10? Reče ti go, go, Rudi. Mogu ti ovo kup neki tamo, neki, neki, nešto ne, ne isplati. Čekaj. E, i ovo ćemo malo skratiti. Eto ga, e, sad ćemo biži buna tamo. Begaj. Beži ga. Opa. Koliko, e, jel ovdje radi ono, kad kraučaš pored onog? Ne radi, to ti je u, u oni crazy crap, možda ima tu. Oni modovi, oni ludila. E, pošto ovaj, pošto... Opet mi krme, ali, oj ljebe. Biži, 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 biži. Vidi. E, koliko je sahata? Uuu, 15 minuta videa. Ouu, ljudi. Idemo još minut dva. E, ovako. E, ubija, ubija. Ovaj, pošto ovaj, pošto ubija video. Ovaj... Šta, šta kažeš, mama? A da idem, eee, ljudi, moramo... moramo obavezno završiti, znači odmah nešto je hitno iskrslo. E, pa čujemo se nagodno, inšala, ako Bog da, ako odlučim ovo više snimat, vjerovatno će biti benja sljedeću epizodu, pošto ne velja ovo ništa. Ovaj, nisam neki arhitekta, ako budete nešto drugo htjeli, ovaj, nemojte pisat, mislim, ono, čućemo se u školi, to, to. Hoćemo! Ja, to, aj, manet.